Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal, u moj novi video. U ovom videu ću vam prikazati hranjenje živine i piliće. Što se tiče novosti, trenutno nema nešto puno, nisam ništa nabavio, tako da je isto, jedna koka mi se razlegla. Pod nju ću da naležem od dva fleša sve. Od ostalih novosti ću da uskoro uzmem jaja od porcelan italijanke, Kolumbija italijanke. I to je to od nekih novosti, novih rasa koje ću da uzimam. Ostalo se baziram na La Flash i domaće koki, to rasa što budem uzeo. Uskoro treba da mi stignu plave kupinkine. Morka je pronela, nosi i dalje, ali je fraka pokupila jaja u jednom gnezdetu, sad nosi na drugo mjesto. To još nisam našao. Domaće koke sve bolje i bolje nose, očekujem da će još neka od njih da se razleže uskoro. Što se tiče pilića, neki su mi uginuli od neke bolesne, nešto je bilo. Ostali polako napreduju. I to je to. Ako neko koke sad sve bolje i bolje nosi, to sam rekao već. Ako neko želi jaja za nasad, može mi piše ovdje ili na Instagramu. To je isti naziv profila na Instagramu kao nalog na YouTube-u. Nadam se da će novi video izaći za 10-15 dana. Eto, uživajte do kraja videa. Mitch?